u svetu su dramatične, moraju da imaju strategijski pristup da bi se prilagodili promenama ili da bi bar održali poziciju u kojoj se nalaze. Dakle, agilnost je karakteristika prvi korak ka novom uspehu. U smislu ljudstva, interesantan podatak da smo sa istim brojem zaposlenih uspeli da ostvarimo izuzetne rezultate i da postignemo više, što je verovatno za pohvalu, ali je neophodno da se sad za sve ono što nam prestoji kadrovski osnažimo i mi nemamo zabranu zapošljavanja, ali imamo nešto što je masa plata i nadam se da će uz podršku novih upravnih tela i taj deo malo da nadođe i da nam da više. Ovo smo postigli sa nagradnom igrom i kampanjom uzvraćenja. I da izrazim zahvalnost svima vama na doprinosu, upravnom odboru na poverenju i strpljenju sa mnom i da nam poželim uspešan rad danas. Hvala. Takođe pozivam profesora Mijata Damjanovića. Yo creo que